dan, dobrodošli na portal Happy Televizije. Prema podacima Agencije za zaštitu životne sredine, u Srbiji su locirane 164 deponije koje koriste opštinska javna komunalna preduzeća. Međutim, divljih je blizu 4500. Kako rešiti taj problem? Prvo tako što ćete biti uredni, a onda sve dalje. Dakle, kada se očekuje da država uradi čitav posao, to je praktično nemoguće, ukoliko svi građani bukvalno se ne pridržavaju onoga što su propisi i onoga što je pitanje elementarne higijene. 4500 divljih deponija po Srbiji govori prilog tome kakvi smo mi u stvari i koliko vodimo ili ne vodimo računa u našoj životnoj sredini. Ali taj problem će zapravo biti rešen. Mi imamo iskustvo da smo u prošlosti pokušavali i uspešno, da kažem, počistili svih 4500 deponija, ali da su one jako brzo posle toga ponovo pojavile na istim mestima na kojima su bili ranije. Razlog za to je u tome što Srbija nema još uvek potpuno rešen sistem prerade čvrstog komunalnog otpada, pošto o tome sada govorimo. Strategija koja postoji već godinama i koja se polako, a sada već brzo realizuje, govori da imamo predviđenih 26-27 regionalnih deponija. Mi ćemo to redukovati na negde blizu 23-24 regionalne deponije. Taj posao smo počeli da rešavamo od Beograda, dakle od Vinče, i nastavit ćemo to da rešavamo po čitavoj Srbiji, to prilično brzo, što god da to znači. I tek kada rešimo pitanje, da kažem, operisanja otpadom čvrstim komunalnim na nivou naših regiona, onda ćemo imati šanse da počistimo efektno i trajno ove divlje deponije. Budući da ranije, kada nisu postojali regionalni centri za reciklažu i za zbrinjavanje tog čvrstog komunalnog otpada, bilo je prilično logično da će se one ponovo pojaviti na istim mestima. Sutra, kada uspostavite regionalne deponije, kada uvedete partnere koji će imati interes da svaki kilogram otpada uđe na njihovu deponiju, zato što je to novac. Tada to nije bilo tako i zbog toga smo loše uradili, dakle nismo uspeli da to počistimo. U godinama koje nam predstoje, a deli nas od toga nekoliko godina, mi ćemo zaista taj posao sigurno završiti na ovaj način. Ali dok ne uspostavimo regionalne deponije, nema ništa od toga. A koliko su same lokalne samouprave svesne da je potrebna veća zaštita životne sredine i da li izdvajaju veći novac iz svojih budžeta za tu namenu? To je pitanje koje bi trebalo postaviti njima. Čini mi se da je nešto bolje nego što je bivalo ranije. Nisam siguran da se više novca troši na životnu sredinu, ali sam siguran da postoji veća svest o tome, da je to potrebno. I ne bi bilo loše zaista na neki način anketirati sve predsednike opština u Srbiji da vidimo što oni zapravo misle o zaštiti životne sredine i koliko su spremni da to rade. Dakle, moj utisak za ove dve godine koliko sam na čelu ministarstva jeste da oni to bolje razumeju. Veoma su kooperativni, za razliku od vremena pre toga. Dakle, čini mi se da idemo krupnim koracima ka tome da je to značajno. I danas više nemate situaciju da se, recimo, predsednici opština ljute i ne žele da im, recimo, regionalni centri za preradu otpada budu na teritoriji njihovih opština. Naprotiv, sada žele da to bude uglavnom na njihovim teritorijama zato što shvataju da je životna sredina postala važna i da je to istovremeno dobar posao i da će tu biti radnih mesta. Ove godine je obeležena 20-godišnjica NATO bombardovanja. Kada se očekuje početak rada međuresornog koordinacijog tela za utvrđivanje posledice NATO bombardovanja? Svi su uslovi tu da koordinaciono telo može da počne da radi, dakle, potrošili smo više meseci na to da im obezbedimo uslove u kojima mogu da rade, dakle, novac postoji za početak obezbeđen u našem budžetu Ministarstva životne sredine, ali sada postoji i tehnički uslovi, dakle, kancelarije je ostalo što će im omogućiti da počne da rade i sada na njima koliko će sami brzo da se organizuju, toliko će brzo posao krenuti. I pitanje za kraj, neophodni su sistemi za prečišćavanje otpadnih voda. Koje će biti aktivnosti vašeg ministarstva u vezi tog problema? Aktivnosti se već uveliko sprovode. Mi već godinu i po dana aktivno radimo na pripremi projektno-tehničke dokumentacije sa opštinama. Ne bismo li sisteme za preradu otpadnih voda mogli da izgradimo, jer po ko zna koji put govori, bez projektno-tehničke dokumentacije nema izgradnje sistema za preradu otpadnih voda. I to je sada najvažniji posao. Dakle, ne želim da napravimo grešku koju su pravile manje više okolne zemlje, da nemaju projektno-tehničku dokumentaciju, da čak i novac koji je besplatan, dakle, takozvane grantove nisu mogli da povuku zato što nisu imali papir. Mi se sada time bavimo i ovo je jako značajna godina u tom smislu. Dakle, puno već svojih para
ulažemo kao Srbija upravo u izradu projektno-tehničke dokumentacije i potpuno smo spremni da sa opštinama taj posao u narednih par godina potpuno do kraja izvedemo. To će ići sukcesivno, nisu sve opštine u istom statusu. Neke opštine su zaista nešto počele da rade i mi nastavljamo zajedno sa njima. Neke u opštini su počele da rade, mi im pomažemo da se to pokrene. I taj lanac je započet i on se neće više ni zaustaviti. Ja lično mislim da mi u nekoliko godina uspešno počinjemo i završavamo mnoge od tih projekata. Gospodine Trivan, hvala vam na izdvojeno vremenu.